Na danu proslave prve brigade kopnene vojske u Novom Sadu 9. novembra ove godine, gospodin general Željko Petrović, komandant prve brigade i ja smo se dogovorili da obiđem sa saradnicima pripadnike prve brigade kopnene vojske Srbije u kopnenoj zoni bezbednosti, kada oni preuzmu mandat za čuvanje otadžbine u ovom periodu, kada budu zaduženi da obavljaju najsloženijih zadataka koji se nalaze pred pripadnicima Vojske Srbije. I zadovoljstvo mi je što smo uz odobrenje ministra odbrane, načelnika generalštaba i komandanta kopnene vojske, danas zajedno sa generalom Petrovićem i njegovim saradnicima u mogućnosti da razgovaramo i ohrabrimo, pozdravimo, prenesemo pozdrave iz Novog Sada svim pripadnicima vojske koji se nalaze ovde u kopnenoj zoni bezbednosti.